Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Danas imamo jedan video o hulu iz, da ja to okrenem, flakoni. Evo, kutija mi je upravo došla. Bila su neka luda sniženja, nekakva po satu, tako mislim da su svakih 3 ili 4 sata su kao povećavali taj popust. Evo, ovo jako lijepo dođe, ovako, piše mood, self care, Sunday, i onda je prekriženo i piše kao everyday. Wow. I ovaj račun nije bio nešto puno, evo vidite, ovako izgleda. Wow. Dakle, ovdje sam neke stvari naručila za onaj giveaway što sam već prije spominjala u vezi sa onim selfie stickom ili kako god. Pa sam ja naručila isto neke stvari za taj giveaway i naručila sam normalno neke stvari sebi. Prvo što sam sebi sam ovo naručila, ovo je ulje. Znala sam i kako je, za šta sam zaboravila. Evo, ovako izgleda. Za lice. Ona klasična tamna bočica. Tako da vidjet ćemo kako će biti, ja ne znam. Moram prvo prosudirati opet za šta je. U tom momentu sam znala i sad sam opet zaboravila. Dobro, nema veze, sada ne duljim. Dalje imamo, što je ovo? Eyeshader blush. Evo ga. I ona izgleda ovako. Ona je sad umotana. Aha. Dakle, ovako izgleda. I tu su normalno jeli ove. Malo su ovako frize zato što je u ovome nekakvom pakovanju. I moram sad odlučiti koje stvari će biti za giveaway. Sad kako ovo... Aha, evo ga. Stavila sam je nazad. Tako da mislim da će ova četkica biti za giveaway. Ajmo sljedeće. Sljedeće imamo ovaj Goddess Revolution Pro Scalp. I evo ga, evo mene, otvorila sam ovaj jedan, znači Pro Revolution. To imamo, pa imamo ovu jednu Totally Snatched paletu. Ovo ja iskreno nisam ni gledala. Ovo je, to sam ja mislila za giveaway, ali meni to izgleda kao šminka za djecu, iskreno. Na stranici nije tako izgledala, to je ova Iggy. I haha, Totally Snatched, tako da, eto, ja se nadam da je dobro, ja to sad neću otvarati, ali eto, tako izgleda, pa nadam se da će biti dobra. Zatim imamo Pixie Hydrating Milky Mist Hyaluronic Acid Oat Acid, ovo je više jezika, znači sa hyaluronskom kiselinom i zob. Tako, eto imamo to. A da, ja sam naručila, ove dva stvari što sam naručila, duple sam htjela i ja, pa eto. Tako da. I evo ga još jedan ovaj. Ja sam već zaboravila, bilo je dosta kasno na večer, tako da, eto. Zatim imamo Nail Polish Remover. I s obzirom da ću ja, jel, jedan zadržati za sebe. Aha, ovo je Nail Polish Remover Pads, to jest one blazinice. I sad evo da ne traje ovaj video predugo, evo ovako izgleda. Crne i piše flakoni. I znači, ovo je moje, a ovo će biti za giveaway. Zatim, ovo je nešto stakleno, a ovo je svijeća. Svijeću sam isto uzela za giveaway. Evo svijeća, izgleda ovako, Water Lily i Lilac. Evo ga, ovako izgleda.
jako lijepo miriše. Tako da će i ta svijeća biti dio duveja. Ovo ću ja opet zalijepiti, tako da se može opet poslati u tome. A zatim sam sebi naručila ova dva dezinfekcijska sredstva, zato što bila sam nešto jako snižena pa sam uzela. I uzela sam body remover, body makeup remover kit. Ovako izgleda. Znači, možete šminku uklanjati i sa tijela i sa lica, znači pod vodom. Evo, koliko sam ja shvatila, mikrofibra je. I isto sam naručila dva, tako jedan meni i jedan sretnoj dobitnici ili dobitniku. I dobila sam dva testera. Dobila sam Angel ovaj od Muglera i dobila sam Bioderm Cica Nutri Cream. Evo ovako izgleda. Ovaj parfum sam probavala u Douglasu i nije mi nešto iskreno. Znam da ga svi hvale, ali meni iskreno nije to meni nešto taj parfum. Tako da, eto. To je to što se tiče toga paketa. To je došlo sve jako lijepo upakovano. Tako da, eto, imamo stvarčice za giveaway, imamo stvarčice za mene. Tako da, eto, da znate da giveaway nisam zaboravila, nego jednostavno pokušavam što bolje i se organizirati i taj poklon, znači, lijek nečemu, dakle to nije nešto, ne znam, čokolada, lupam sad bez veze, jeli, ali ono da je to nešto smisleno i eto ga, to je to. Recite mi, jeste vi uspjeli nešto loviti na prvom sniženju, to je bilo dosta nedavno, mislim, prošli tjedan, tako da, eto, to je to, hvala vam na gledanju i vidimo se u drugom videu.